To je ta trojka. To je trojka koja rastura na brdu. Ide rasturačina. Ide. Tu je Hari. Hari koji ne diše. Ne osjeća lanac. Idemo da vidimo. Da vidimo ćoske. Ide pun gas. Almir. Almir. Edo. Ajde, Edo, menja tempo, ćoske, ćoske, drži to, ćoske, drži to, ne daj mu, Almire. Ćoske juri jeda. Ćoske. Ćoske.
Ciao Gadino. Evo ga, Edo ide, rastura. Edo.